Imao Perica za domaći zadatak da napiše od čega je nastao. Pa pošto nije znao odgovor, pita mamu. Mama, od čega sam nastao? Pa, Perice, veoma je komplikovano. Ali mama, ja moram da znam. Dobro, Perice, nastao si od krompira. Perica stavi krompir u džep da ne bi zaboravio. Sutra u školi došao Perica na red i kaže: Učenice, mi smo nastali od pa se seti da mu je krompir u džepu, pa reče: hoćete da ga izvadim? Ne treba, Perice, sedi. Pita učiteljica Pericu: Perice, kada se beru jabuke? A Perica odgovara: kada je komšin pas zavezan. Perice, pobogu, zašto si dobio keca na pismenu? Zbog odsutnosti. Šta? Nisi otišao na pismeni? Ma ne, moj prijatelj koji sedi pored mene je bio odsutan. Pita učiteljica Pericu: Perice, kako ćemo znati da je šargarepa dobra za vid? Perica razmisli, pa odgovori: pa dobro, učiteljice, da li ste vi nekada vidjeli zeca sa naočarom? Pita učiteljica đake: Deco, da vidimo, da li neko od vas zna neku svetsku valutu? Javi se Marko: dolar! Bravo, Marko, to je valuta Sjedinjenih Američkih Država. Dalje. Marica se javi: funta! Lepo, Marice, to je valuta Ujedinjenog Kraljevstva. Da li još neko zna neku valutu? Javi se Perica: puta! Crni, Perice, koja ti je to valuta? Nikad nisam čula za nju. A Perica će: ima, učiteljice. Evo, pre neki dan dođe moja sestra iz Beograda i ima novu bunu. A mama je pita koliko je dala za nju. A ona kaže: samo 5 puta.